Tanja Jovičević šutila je neko vrijeme, a sada je odlučila da progovori apsolutno o svemu pa i o svom životu. Ona je rekla da je bend osnovao upravo Veliki šef. Čak i tada Veliki šef je bio zaista mag i uradio je neke jako velike stvari. Da ne pričamo nakon toga Pink televizija, pa Farma, pa Zadruga, bilo je svega i svačega, a Tanja je ogolila svoju dušu i počela da priča. Moja Golgota kako je počela. Ja sam jedinica, ta rodbina, uvijek sam bila ja crna ovca, bez dokaza sam osuđivana i bila sam na točkovima dok je život išao pored mene. Moj otac je poklonio stan mojoj sestri od tetke, ali sam tada ostala bez doma. Ne beskućnik, nego bez doma. Nisam imala ni pasoš da bih putovala negdje. On je bio jako bolestan, a razveli su se kada sam ja imala 13 godina, a sve su to krili od mene. Da sam mogla da uzmem neki dio toga, ne bi mogla. Nastavlja se život na točkovima, a ja sam više bila muško nego žensko jer sam stalno radila. Meni majka umre na rukama, eksplodiralo joj je srce. Da mi je neko dao bilo kakav savjet, nemoj tim putem, nego meni niko nije ništa rekao. Kada je svoju potresnu ispovijest Tanja Jovičević u realitiju Zadruga, a cijelu njenu ispovijest imate na Zadruzi oficijal da pogledate ukoliko i želite, da čujete cijelu i kompletnu priču jer je zaista zanimljiva, tragična i jako poučna.